mi nemamo toliko izvođača, znaš, ne možemo sad da se... I nismo toliko slični međusobno. Znaš, igla malo radi, ipak ono što sam ja recimo radio pre 5 godina, ja sam dosta se izmenio. Ovo, imamo frku koji nije ni konstantan, tako da ne mogu da kažem, ali super su mu nove pesme, to će biti. I sad je istruka od skoro tu. A vučemo, da, dosta smo hip-hop label, ali na šta će i Pablo Kennedy udariti, imamo Grzija koga ste sad čuli na tom Strukinom refrenu, ali tek će on roknuti, on je pa najbliže Plema, ali ajde sad ne upoređujem, znači hip-hop sa nekim R&B-em, znaš. Ali mislim, mi radimo to kao iz ljubavi, niko tu nije zbog posla, super, evo sad nam je Play radio zavrtio pesmu što je kao, čekaj, da, ja imam radijsku pesmu, mislim, ne psujem, kao, ja repujem u ljubavi, okej, okay, to je kao novi Candy, uopšte to nisam bio ranije. I onda ipak ta muzika koja nije toliko pitka za narodne mase, može da ispliva, znaš, sad sluša je čovek od 50 godina u kolima, mislim.